na putu za manastir Sveti Onufrije, stavimo na raskrsnici koja levo vodi za Babin Zub, a mi produžavamo put pravo. Ono što me ovde impresioniralo jeste ovaj pogled odavde. A da je tamo puno skijaša. Uperi kameru u pravcu Babinog Zuba i evo šta je moja kamera zabeležila. Vidi se sneg na jednom od vrhova Stare planine, to je Babin Zub i u njegovoj neposrednoj okolini. Pogled na niže vrhove Stare planine koji vode prema Topom dolu. Naravno, oni nisu sa većom količinom, već manjom količinom snega. Ako posmatrate greben desno, to je greben koji vodi prema Topom dolu. Ovde smo stali i odavde napravljeni su napred navedeni. Na putu za Temsku, Sukovo i Poganovo, posle obilaska manastira Svete Trojice u Gornjoj Kamenici i crkve u Donjoj Kamenici, evo nalazimo se na mestu u selu Stanci i vodopadu koga nazivaju Bigar. Lep sunčan dan, za razliku od jutra kada smo krenuli iz Niša koje je bilo pod temperaturom ispod 0 stepeni, ovde sada pretpostavljam preko 10. 12.30 časova kada smo stigli na ovo mesto odakle počinje pešačka tura do manastira Sveti Onufrije. Ja ću se ovde zadržati par minuta da napravim snimke ovog dela vodopada. Izletište Bigar potok, ovde su naznačili jako lepu šemu ovog dela. Mi ćemo danas, pored obilaska manastira Sveti Onufrije, da krenemo od izvora potoka Bigar i da ga pratimo kroz do njegovog ušća, proći pored prelepih vodenica i doći na ovo mesto gde se sada nalazimo. Ovde su na ovoj karti istakli najvažnije elemente vodopada. Vodopad je sada delom i pod ledom, što mu daje zaista pravu draž. Ovaj podatak nisam siguran da li je tačan ili nije. Pretpostavljam da je ovo ipak Stanjevska reka. A na ovom mestu pre Stanjevske reke, gde se uliva Bukov. Velika količina pada sa visine od oko 30 metara i stvara zvuk koji meni prija, a vodene kaptice još više plućima. Čitao sam i slušao od jednog mog prijatelja, kaže da borava pored vodopada i ovih kaptica je jako lekovit za pluća. Zašto, ne znam, ali verujem saznanju tog stara koji je porekao. Naravno da će ovde svaki
da je ovde razgovor svaki biti suvišan, jer da li je bolje da slušate priče ili slušate zvuk reke i ovo i pad vode preko ovih stena i sve ono ostalo što one stvara. 10 metara voda u najnižnoj tački stvara male bazenčiće, a kao što će se videti kasnije, tako nešto slično se dešava i u drugom delu same reke od izvora otprilike na 50% njenog toka. Ogolelo drveće omogućava da se što veća površina vodotoka vidi, pa je ovo jedan od najboljih vremenskih termina kada treba posetiti ovaj manastir i ovaj vodotok. Na pojedinim delovima nižim stvaraju se manji slapovi. Udaljio i evo šta moje oči vide, tu je postavljen to za odmah. Ovom drugom stazom tamo ćemo se vratiti. Evo mi sada krećemo sa moje leve strane stazom. U daljini se uočava mostić preko reke, čije ime ovog trenutka ne znam. I staza se vidi kako ide prema manastiru.
Odavde kaže 1200 metra do manastira. Improvizovan mostić, ali dovoljan da se savlada reka bez sada nije toliko naporno. Ove i za one koji su bez kondi je dovoljne širine i blagog nagiba za hodanje i onih ljudi koji su slabiji u fizičkoj kondiciji. Ovde pravi krivinu, grane su golele, što mu omogućava dobar vid i pogled. Ovo je deo reke na kojoj se nalazi vodopad Bigar. Što vidite na ovom delu, ona pravi kaskade koje podsećaju na minijaturne vodopade. Iako je 17. mart, put nije toliko blatnjav kao što sam ja mislio. Očigledno da ovde nije bilo velike količine. Evo, nalazim se na jednoj raskrsnici. Put pravo vodi do manastira kojim ću ja da dođem. A put sa moje leve strane je drugi put kojim se može doći do manastira, odnosno put kojim ćemo se mi vratiti, bar oni koji budu išli sa mnom. Nalazimo sada na jedan ravni deo staze koji za one koji je kao da je napravljen za vernike koji nisu u kondiciji. Evo sa moje leve strane interesantne biljke koje su ovde u nekom snopu. Ja nažalost nisam biolog pa ne znam kako se zovu. Možda ćete vi koji ovo sve gledate uspeti da ih prepoznate. U daljini, koliko se sećam, krov od jedne od vodenica potočara koje se na... Da li me sećanje dobro služi, saznaću uskoro. Pošto sam ovde boravio pre otprilike godinu ili godinu i po dana, ne mogu da se... Ovde još nema vidljivih znakova nastupanja proleća, normalno uzeći vreme kada smo ovo mesto posetili.
Još jedan interesantan detalj na planinski venac koji je u pozadi nas. Obasjan sunčevim zracima. O kom se vencu planina radi ovog trenutka? U podnožju tog venca vidi se kuće, da li su to ostaci kuća gde se nekada živelo ili tu ima života ovog trenutka, ne znam, možda nekom drugom prilikom kada krenemo istraživanje ovog dela naše lepe Srbije. Evo su ostaci kuća ili vodenica, to ćemo kasnije saznati kada se budemo vraćali i pratimo tok reke od njenog izvora do ušća. Ali jedno je sigurno, ovde se nekada živelo. Kako? Još jedan pogled, zanimljiv, na planine o kojima sam pričao. Vidi se da u ovoj kući sada nema života. Ali takođe i da je nekada bilo. Opet nalazimo na jedan kompleks starih zgrada i verujem da se ovde sada radi ipak o vodenicama, potočarama. Čuje se žubor vode. Radoznalost je ipak jaka i jača od mene, pa ne mogu da odolim, a da u ovom prvom usponu danas do manastira Onufrije prvo ne svratim na ovo. Kao što rekoh, moje pretpostavke su bile tačne. Nalazimo se u jednoj od razrušenih vodenica potočara. Sad ću ući unutra da sve to pogledam i da vidim. Ovo vodenica je nekada hranila mnogo, mnogo ljudi. Nažalost, moju danas je ovo samo jedna uspomena na neko vreme koje ja ne pamtim i koga. Evo da sam bio u pravu, ostaci cevi gde je nekad dolazila voda. Ovde su dve, tri i jedna do druge. Zašto je ovaj znak visoki napon, ne znam. Evo još jedan prelep predeo kome se nisam nadao, ali za koji sam pretpostavljao da postoji. Evo, ovo su oni vodopadi, pretpostavljam, koji su dole navedeni visini. Vodi i pravi neprobojne brane iznad kojih nastaju mala
jezerca. Ovaj deo podseća na Plitvička jezera, a to će se vidjeti više u opisu staze. Broj 2. Zbog rana, bez lišća, moguće je vidjeti mnogo toga više, a slike ispred koji su grane, a u pozadini voda, su fantastičan prizor. Naravno, velika količina vode proizvodi ovu buku, ali ona prija ušima i očima. Ledeni kristali svemu ovom mestu i predelu daju dodatnu draž, to je potud zbog koje ovde vredi doći.
do 3. Ispred nas je najverovatniji mini električna centrala, tamo se manastir. To je jako dobro rešenje za ovako mesto. Jedan prelep pogled ispod manastira na okolna brda. Evo manastira koga samo koga ću snimiti sa par kadrova, a nekom drugom prilikom doći da završim sve ono ostalo. Broj.